Kako se leči urasla dlaka u sakralnoj regiji? Imam je više godina i jedino što znam je operacija. Da li može na prirodan način da se to reši? Ja znam ljude koji su rešili problem sa uraslom dlakom tako što su održavali higijenu. Znači, vrlo je bitno da se čovek redovno pere. Znači, svaki put kad se oznoji da se istušira, stavljaju se obloge od sitno iseckanog belog luka, jer beli luk je najbolji prirodni antibiotik. Znači, to se stavlja u trajanju 2 sata, pa se promeni, može preko noći da se drži i dlaka posle sama ispadne, može i pincetom da se izvuče, ali ključ je higijena. Urasla dlaka nastaje kao posljedica nehigijene. Znači, kao posljedica nehigijene, ljudi svašta jedu, znači, čovjek treba ne samo da održava fizičku higijenu u smislu da se pere svaki put kad se oznoji, mora da menja donji veš svaki dan. Ili svaki put kad se oznojiš moraš da menjaš donji veš. Ne možeš da nosiš oznojane gaće, razumeš, ceo dan. Razumeš, ili 2 dana ili 3 dana. Ljudi ne peru noge i ne menjaju čarape svaki dan. I onda im se stvaraju gljivice na noktima. Razumeš, i da traže neke kreme. Takođe, ljudi su iznutra zaprljani jer puše, piju, nezdravo se hrane. Ali daj ti ljudima reci da koriguju navike. Razumeš? Da čovjek koji je po anatomiji biljojed prestane da jede meso. To nema šanse da ti ljudima ukineš meso. Razumeš? On mora da ždere leševe. I tu pomoći nema. Tako da, higijena je ključ, zdrav život, zdrava ishrana, integralne žitarice. Ja znam puno ljudi koji su urastu dlaku rešili higijenom, korigovanju životnih navika, oblogama od belog luka, sitno iseckanog, to se rešava.